Prvo što ću raditi, iseći ću jednu kobasicu na kolutove. Isekla sam kobasicu i sad ću iseckati jedan paradajz. Iseckat ću jedan luk, iseckat ću jednu papriku, iseckat ću 3 čena belog luka i iseckat ću 4 virša. I evo, iseckala sam sve sastojke i nastavljamo dalje sa receptom. U šerpu ću sipati 4 supene kašike ulja i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i propržit ću crni luk. Dodat ću i beli luk i sve ću propržiti dok luk ne omekša. Luk je omekšao i dodajem papriku, dodat ću paradajz i nastavit ću da pržim dok paprika i paradajz ne omekšaju. Povrće je omekšalo i dodat ću kašičicu soli. Dodat ću kašičicu bibera i dodat ću punu kašiku crvene mlevene mađarske paprike. Sve ću to promešati. Dodat ću seckanu kobasicu, viršle, promešat ću. I na kraju dodajem 700 g iseckanog krompira. I krompir ću promešati. Sipat ću vode da prekrije sve sastojke. Promešat ću. Poklopiti i kuvati dok krompir ne bude gotov. I nakon 30 minuta kuvanja, naše jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. I evo, sad ćemo poslužiti naš krompir paprikaš. Videli ste kako se veoma lako i brzo priprema, a ukus je fantastičan. Jelo poslužite uz omiljenu salatu i uživajte u svakom zalogaju. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Danas pripremamo gulaš supu po originalnom mađarskom receptu. Prvo ću iseći 500 g govedine na manje kockice. Evo ovako. I tako ćemo iseći svu govedinu. Inače, na mađarskom se ovo jelo zove gujaš leveš. Iseckala sam meso, zatim ću iseckati 2 glavice crnog luka sitno. Iseckat ću 2 šargarepe na kockice, 1 koren peršuna, 1 svežu papriku, 1 paradajz, manji deo korena celera, 3 češnja belog luka i 4 srednja krompira. Isekla sam povrće i krećemo sa pripremom jela. U šerpu sipam 4 supene kašike ulja. Na zagrejano ulje dodajem luk i dinstaću dok ne postane staklast. I evo, pogledajte kako izgleda luk. I da bi gulaš supa ispala dobra, mora da se ispoštuje svaki korak. Osnova svakog mađarskog jela je začin paprika. Ja sam nabavila mađarsku papriku i dodajem sada 1 punu kašiku crvene mlevene paprike. Promešat ću par sekundi na nižoj temperaturi. Paprika ne sme da zagori, inače će biti gorka. Zatim dodajem meso i sve ću ovo pržiti zajedno 5 minuta. I nakon 5 minuta prženja dodajem svežu papriku, paradajz, beli luk. Sve ću to promešati i propržiti zajedno 1 minut. Nalit ću vodu da prekrije sve sastojke.
Poklopit ću i na nižoj temperaturi ostavit ću da se krčka sat i po vremena. I evo nakon sat i po vremena kuvanja kako izgleda naš gujaš leveš ili gulaš supa. U gulaš supu dodajem ostale namirnice, dodat ću koren peršuna, koren celera, šargarepu, dodat ću začine, 3 lista lovora. Jednu kašičicu kima u zrnu dodat ću u avan i usitnit ću ga. Dodajem usitnjeni kim, kašičicu soli, bibera po ukusu i ljute tucane paprike po ukusu. Sve ću ovo promešati. I nalit ću sa vodom da prelije sve sastojke. Sve ću malo promešati i poklopit ću i nastaviti da kuvam na srednjoj temperaturi dok povrće ne omekša. Nakon 20 minuta kuvanja povrće je omekšalo i dodajem sada krompir. I promešat ću i kuvat ću oko 25 minuta dok krompir ne omekša, naravno s poklopcem. I evo, posle 25 minuta kuvanja krompira, naša gulaš supa je gotova. Probajte na ukus da li treba dodati soli i možete je poslužiti. Jelo ću posuti sa malo peršuna i dodat ću ljute papričice. Probajte da napravite ovo jelo i da uživate u ovom mađarskom specijalitetu. Izuzetno je bogatog ukusa, mirisa, fantastično jelo. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Danas pripremam jedno divno kuvano jelo i prvo što ću raditi, iseći ću 3 kobasice. Nakon kobasice iseći ću jednu svežu papriku. Iseckala sam papriku i sad ću iseckati jedan crni luk i 4 čena belog luka. I sada ću iseckati 200 grama svežeg kupusa. Isekla sam kupus i sada ću iseći 3 veća krompira na kocke. Ovakve komade. Pripremila sam sve sastojke i u šerpu ću sipati ulje i sačekati da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i dodajem luk. Zatim beli luk. Dodajem kobasicu i sve ćemo to zajedno pržiti dok luk ne omekša. Dodajem sada papriku. Dodajem kupus i nastavljam sve da pržim još 5 minuta. Jelo ću začiniti, dodat ću pola kašičice soli. Dodat ću kašičicu suvog organskog začina, bibera po ukusu, jednu supenu kašiku brašna i 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike.
Sve ću to promešati i propržiti 1 minut. I kada sam propržila, dodajem krompir. Sve lepo promešamo. Sipat ću vruću vodu da prekrije sve sastojke. Promešat ću. Poklopit ću i kuvat ću 30 minuta. I evo nakon 30 minuta kuvanja kako izgleda naše jelo. I ovo je sada moment da probate i da doterate ukus jela. Ja sam probala i neću dodavati ništa. I sada ću poslužiti naš današnji ručak. Poslužite uz salatu od svežeg kupusa i uživajte u jelu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!